Halo. Lijek mi sam. Ništa do večera sera. Hajde zove. Hajde jera. Ko će rastaviti sad? Ko će rastaviti? Pa neće ubos, kaže Ibro. Ibroka. Sad ćeš ići rastaviti.
najstrašnije su oni gore. Pozovi na javi. Koalicija za bježanje. A? Za bježanje. A kaki bježanje? Neću i gotovo. Ok! Ide, opa, dobra. Ibrin je Lozonja, evo. Za kojeg ti imno navijaš? Nije moj, nijedan. Da ti kažem, ja navijam za Bajre. Ajde, iskra. Lozane! Kontra odmah. Ko je jači? Znači Lozić. Baki. Ali samo što će ovo još 40 minuta trajati. Mi ćemo zakazati dom na Koridu, već je ovo. U Rostov će se onda dvojati. Čimo šta je krv, a? Ubera im bujagi na krv. Vuke! Zato je njega bakec kod druga onoga sasko. Ovako, 15 minuta. Thank you.
Bakja Lozonja. Oba od Bajre. Ne da mu s gornje strane da prođe nikako. Jeran, je li zima, Jeran? Zima. Zima. A. Okay.
22 minute. To je. Sad prestaje ovo puganje, znaš, bo lakše, ali puši. Vrti, nosi mene, a ne telefon. Hoće ovo novo smo puštiti. Morka se deruje. 25 minuta. Šteta što nisu brse. Prođe govorni. Prvi put. Nije, bila još jedna će. Готово.